Bivši zadrugar Filip Car ostavio je svoju verenicu Aleksandru Nikolić, pobednicu zadruge 6, bez velike pompe i mnogo objašnjenja. Sa druge strane, ona prihvata njihov raskid i nada se pomirenju, ali car ne može da pređe preko onoga što je saznao. Iako Aleksandra tvrdi da je Filip ostavio zbog ljubomore, istina je kako svet saznaje drugačija. Naime, on je navodno odlučio da raskine veritbu kada je do njega došla informacija da su dve osobe poznate javnosti urinirale po Aleksandri, a ta priča je krenula od pobednika zadruge 5 Dejana Dragojevića. Dejan je na Instagramu okačio sliku krompira. Znate da cara zovu krompirko. Taj krompir je Dejan stavio u WC šolju i dodao mu u Photoshopu plavu kosu i slikao kako urinira po tome. Pored slike napisao je Vita Tarot i Bojović. Oba imena su poznata javnosti. Kada je do cara došla informacija da se po gradu priča kako je reality igrač koji može Aleksandri deda da bude navodno urinirao po njoj, smučio mu se život. Započinje za svet dobro obavešten izvor pa nastavlja. Dejan je za sve kriv, uspeo je na kraju da ih razdvoji. Nije on direktno javio Filipu, ali je okačio na društvene mreže i određene informacije poslao ljudima, za koje je znao da će caru da prenesu detalje. Filip je rešio, uprkos tome što voli Aleksandru, da preseče odnosti i nastavi dalje sam. Jer otkad su napustili zadrugu, previše je priča došlo do njega. Aleksandra se čudi što je ljubomoran, pa kako da ne bude, kada mu stalno javljaju neke tračeve, iskaču neki njeni rani radovi. Nije ni njemu ovo lako palo. U Parizu im je bilo sjajno. Nije očekivao ovakav šok po povratku. Ona ćuti kao mala maca, čeka da ga prođe. Završava izvor gore spomenutog lista. Dejan je i ranije potkačio Aleksandru da se povela priča o njegovoj veri. Bar nisam prodao telo za porciju ćevapa, upola s lukom i ne tetoviram verske stvari po sebi, po kojima će neko da urinira za papir obojen ljubičasto. Tim ljudima je zabranjen ulaz u islamske zemlje, ne zbog šverca tkanine i robe, nego zbog šverca tela svog, istekao je Dejan ranije.